Veliki pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u školi, znači tu sam sa Cvitom. Danas druga polovica razreda ima neki labos, a mi smo slobodni 2 sata. Cvita, šta ćemo danas snimiti? Video Danas ćemo snimati pitanja i odgovore sa Cviteksom, Borom Cvitanovićem. Cvita, predstavi se. Predstavi se. Ja sam Balkanac i toga me nije sram, ne. I pijem alkohol dok mi srce ne stane. Freder ispuho nos. Jel si te staviti na YouTube? Znači, morali smo prekinuti intervju zato što je Cvita sve preozbiljno shvatio. Igrom, ne, slučajem igre, ja otkrio to. Ujebote kožnjaka. Takvog Terminator nosio u filmu. Schwarzenegger potpisao. Moraš gledat, ne možeš, gledaj kako ti se vidiš, moraš ovako. Čekaj, sad ću ja. Alo! Nemoj me zabavat. Sad ću ja snimat s vama kako vaš omiljen youtuber. Ujebote, pa ugasit ćeš biljku, jesi ti normalan? Ima ti u šumi, ima jezero veličine Bajkalskog, jebote. Znaš ti šta je Bajkalsko jezero? On u šumi ima Bajkalsko jezero. Nisi ti gledao kad sam ja pecim na Savi? Kaže, uvodim neko, ja imao štab, najmanje 50 metara štab. 50 metara. Kada sam ti pričao, kad sam brazilske papagaje. Jesi. Slušaj sad ovako. Ja njemu poslao koordinate svoje kuće. Dobro. Kaže, oni, ti papagaji, uzmu, gledaju 24 sata koordinate. Samo gledaju ovako koordinate. Dobro. Zapamte i točno ti dođu na mjesto. Ko zmajevi u igrice. Kao on sleti na nju. I on dođe ravno i na njivu mi sleti. Kaže, fali mu kanđa, jebote šta je? Kaže, grom ga udario dok je letio. Bela. Kaj si rekao? Belu. Ide. Još uvijek. Gledaj ga krade. Dozer bicikl. Može